Ćao, ja sam Candy, vi gledate televiziju 9X. Nisam alhemičar, ne pravim od govna zlato. Džaba ti moj fit i ovaj beat, ti nemaš hit. Nisi alhemičar, ne praviš od govna zlato. Zato kad već baciš govno, nek bude the shit. Mama mi je rekla, ne diraj to. Ne diraj zemlju, ne diraj pod. Ne diraj zaražene špriceve. Što? Sve u svemu hepatitice. Beograd sluša sve i to je od uvek bilo tako, nekako kad, evo sad smo danas prošli kao Beogradom, deluje mi, ima raznih, ono, kako su obučeni ljudi, deluje mi da ovaj, raznolika muzika, ali nekako kad pogledaš na internetu kakve su stvari, narodnjaci naravno, kao i na celom Balkanu, to mi deluje da je najpopularnije. Pa trenutno baš imam plan i za ovu godinu i za narednu, ono što je sigurno radim projekat sa Kool-Aidom, što mi je ono od uvek bila želja da sarađujem sa takvim likom koji je po meni ono, najbolji beatmaker na Balkanu. Ove, singlovi svakako idu, o albumu ne razmišljam, zato što kao format mi je mnogo sad zahvalniji da radim singlove spotove, tako da bit će ove godine sigurno dva spota. Mixtape se neki sprema, zato što ponekad tako bacim neku traku pa bih skupio na jedno mesto, jer ne postoji nikakav koncept da bi bio album, ali za mixtape je okej. Okay. I završavam sa Freemanom, nadam se konačno, nešto što smo krenuli 2009. godine, Put oko sveta je bio radni naziv, i nismo ga do koje sad, 2016. mi još uvek nismo izbacili, tako da krajnje je vreme da se to uradi. Tako da, eto, to su neki planovi za ovu i narednu godinu. Ja sam mislio da će to iskreno jako kratko trajati, pošto je već mi je u početku dosadio. Imao je fenomenalne elemente koje ja koristim u svojoj muzici, ali donekle sa temama su ograničeni dosta i to je nešto što mene odvlači. I zbog toga što ta muzika sa samim temama nema dušu. Znači, nikad nisam čuo trap koji je ono kao, mogu da se poistovetim sa tim ili nekako, kao što je rap, rap je preširok. Tako da, elementi samo iz trepa, to bi uzeo kao nešto što je super da se desi u rap muzici posle toliko godina, da se malo osveži. Gotivim naravno, pogotovo gumene, ovaj, više nego tvrđe. Ali nisam od ljudi koji jedu slatko, stvarno ne patim od toga, mogu bez njih. Recimo kad idem na dijetu, slatkiše mi je najlakše da ostavim. Što da, po tvojoj faci tebi nije lako baš. Kako bi ti rekao za... Znaš ono kad ljudi piju ovaj, gorku kafu pa kao onda im je sladak život? Ja sam od tih nekako, mi tako deluje. Jer kao gotivim gorku kafu, ne jedem toliko slatkiša, ali dolce vita. Pa Alhemičar je neki kvrc u mojej karijeri. Zato što sam ušao u tako malo moderniji zvuk. Poslao mi je Stoka Beats je radio, neki snippet i kao taj beat je bio, ovo mora da se radi. I odradili smo to kao single, naravno mnogo uspešnije nego kad izbaciš album, dosta je bilo sa view-ovima kao uspešno. I onda smo na moru, koje je to bilo, preprošle godine, na Fresh Island smo išli, to je pak, znači, baš goli otok kad kažeš, znači nema ništa živo, a s druge strane kamere je more naravno. I Jaz, papi Jaz koji je moj saborac iz Aristokrata, palo mu je na pamet kao gleda tu, kao što ti ne snimiš sad ovde spot. A desilo se isto da Profetesa koja je inače nekima poznata kao beatmakerka, ponela opremu na more i kao, ajde da snimimo spot, znaš. Tako da se to desilo baš spontano i za dva dana smo završili. Tako da, prođite. Tako da, ja sam oduševljen spotom, to je možda i najbolji spot moj. Tu su mi pomogli još neki dragi ljudi, Maraš, Nemanja, takođe iz Aristokrata. I da imamo ono, fancy spot iz ničega nekako, znaš, skroz spontano tih par dana.
Definitivno će da doći do crossovera folka i repa. Mislim, to se već sad dešava, ali mislim da će dublje ući. Meni je interesantno bilo šta od muzike, šta će se dešavati, ne samo rep, za recimo ajde 10 godina, pošto je toliko sve dostupno i svako može i studio, mini studio u Gajbi da ima, i da ljudi gube pažnju, znaš, moraš nešto ekstremno zanimljivo da im ponudiš, jer evo ti pesma je više kao format, tipa imaš cover na YouTube i kao to je to, neće ljudi, hoće da ih animiraš non stop, makar lyric video, znaš, ako ne, nije spot. Tako da i mene interesuje stvarno šta će biti sa hip-hopom. Uvek će se provlačiti, evo i sad su izašli neki momci iz Hrvatske, malo se diže onaj stari rap, koji nije karakterističan za 2016. ali meni prija, znaš, da se i dalje dešava. Zanimljivo mi je što sam gledao da li ću ga slušati na Fresh Islandu ili na Exitu. I mislim, ipak sam se kao odlučio, ajde na Exit, zato što ovo previše para uvek taj Fresh Island. I jedan dan mi stiže kao poziv i da će nastupati i u subotu i u nedelju na Exitu. Tako da u subotu ću sa Dada Selectom da na reggae stage-u, a ovo je na main stage-u pred Wiz Khalifu, bukvalno, znači idemo mi Basivity Showcase, pa ide Stormzy iz Engleske, odličan lik, i onda Wiz Khalifa. Njega jedva čekam da čujem, stvarno, ono, više zbog starih albuma, nešto ovo novije mi nije bilo slušljivo, ali ranije imao baš banger, tako da želim da vidim taj show live. Da, ima i truda tu dosta, znaš, kad ti izvežbaš se, radiš milion puta, onda shvatiš u stvari šta je recept po tebi. Ne možeš da kažeš, ovo i ovo, to su kao recepti. Ne znam, recimo, meni je jako bitno kakav je instrumental, to nosi većinu pesme. Drugo, hitičnost, to znači da ponavljaš, ajde što se refren ponavlja, nego i reči u refrenu da ponavljaš, i bridge ako bi mogao isto da se ponavlja, i u strofi kad bi još imala neki deo koji je isto neka vrsta huka, znaš. To je recimo neki recept da nešto postane baš hit. Ko bi da se kači, taj se ite kako zajebo, jer smo kao Alpi, Andi i Karpati zajedno, jer smo kao... Posle se bune i krivim je đavo, što smo visoko ko Kilimanđaro, što smo kosoko na krilima, ćao ćao. Daj da raširimo krila, opustošimo tvoje selo ko Atila, bič boži ujedam Atila, jer si ujeban ko da sam Miriamin ili Bin Laden. Ne viđe nastup, niko vas nije video live, kljuju iza leđa, pički bacim Biedermajer, jer smo najbolje što ova scena imala je, ikad iznad vas Himalaje.